spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløven som om hverdag var en lørdag. Wait. Rosa. Ali igram sa Shelly zato što ona rang 6. Uskupio sam 3 boksi i otvorio sam i dobio sam Rosu. Naravno. Nisam snimao 2 dana jer nisam mogao. Sad se vraćam i opet snimam. Bam. Ba, baš. Ljudi, evo ga. Otvorio sam kao i ovu mapu jer to ne dobiješ odmah na poče. I ovaj Wi-Fi nešto me zezam. Evo je ovo. Malo baguje, koči, ali nema veze. Inače, svi zapratite kanali Jovana. Jovana i moj kanal, naravno. Samo da niko ne liče. Jovana i moj kanal, isto zapratite. Zato što i SLSB. Sad nadam se da se lepše vidi, ajde. Ne. Ba. I ljudi, kao što vidite, ja uvek ovo vidim, ali sada nisam uspeo. Zato što mi neko sjevu. Dobro, šta? Daj, strošao se na me. Okej, ne, i zato. Da. Otvaram, poslije dobijemo na 200. Tako nešto. Meni je iskreno Shelly, onako sad za početak, najbolja. I to. I to, naravno, zapratite te kanale. Ako želite da igrate Brawl Stars sa mnom, kad bude malo bolji. Ja sam Dioni.n kao moj kanal. I sad tako tražimo neku, evo je kutija. Ovaj box kao nešto. I... Evo ga. Nežiner, evo tako. I evo ga. Na mom kanalu imate sve i svašta, imate ono otvaranje kutija, Brawl Stars. I to. Evo ga ljudi. Ljudi, možda snimamo neki prank na sestri. I to. I svi, naravno, ako hoćete, subscribeujte se na Dača Car ako niste. A niste snima Brawl Stars, nešto. E, ostali smo ja i neki lik i bul. Tako je ljudi, tako je, pobedio sam, jako profesionalno. Rang 7, experience 4, 10, 20, 30, joj! A sam dobio ovo govno, jes, nisam još, to vajde na 100 se dobije, tako nešto. Sad će vidimo, a se to na 100 dobija, na 100, joj, vidimo. Ajde, jedan solo. Ne, internet opet. Evo je zona. Gdje si? Ubićem me. Ništa lakše, ljudi. Ništa lakše. Šta je u sobi Milice sređeno petar? I ljudi, evo opet ćemo da probamo da vinamo. Vinali smo, evo ga opet smo
Mislim da smo prvi put, treći put otprilike. Da, sad ću dobijem ono... Evo. Evo ga. Evo ga, imamo nešto novo u šopu. I da... Da, ljudi, 150, ljudi, to trebamo sad... Odigrat ćemo još jedno. Da. Da, evo ga. Ja mislim da ovu možda vinamo, ali ne vehuje. Naravno, kao što sam rekao na početku, pratite naše kanale Jovana SVSB i moj kanal. Evo je. Voila, šećer, one su dve, one će se pobiju međusobno. Međusobno, ali ja ću njih... Evo ga, kol. Evo ga. Kol te, dođi mi. Evo ga. Ta, pra. Samo što sam skinuo, ja sam već postao pro. Znači, ljudi, ja sam Bravo Stars igrao, čim mi izašao. Evo, 100 nije sređen, na meni kaže da sam ja rasporao. Evo ga. 100 nije obrisan. I ubežle me. Obeša me. E, rang mi je 8 šeli. Sad će da vidimo koliko... O, dobro. Super. Dobro. I da. I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Pa ako vam se klip svidio, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal i vidimo se... U sljedeći Brawl Stars game. Do tada, čao!